Dobar dan, dobrodošli u emisiju Život preko reda. Pozdravljam vas uživo iz studija televizije Zona Plus i kad vidite da ima knjiga u mojim rukama, znači da će predstojeće druženje biti kvalitetno, edukativno, nadasve korisno za život, ali i za školarce, njihove roditelje i za sve one koji će se zapravo u priči koja sledi i prepoznati. Naslovi šahmat nasilju, obrazovna politika i medijska pismenost, pedagoški potencijali lokalne samouprave i slobodno vreme mladih, vaspitni rad u domovima i značaj centara za socijalni rad samo su neki od naslova koji su delo moje današnje gošće, a to je dr. Marija Ranđelović. Marija, dobar dan i dobrodošli u emisiju Život preko reda po treći put. Malo je. Mislim da je više puta bilo. Dobar dan i hvala na pozivu i na stvarno lepoj najavi. Kad tako to kažete, onda ja imam neka sećanja pa se pitam kada sam sve to uradila. Eto, uradila sam. I hvala Bogu, vrlo mi je to značajno zato što ipak iza čoveka ostaje rad i neki kvalitet, valjda da može da kaže da vreme iza sebe ipak nije prazno. Priča smo malo čas i šali smo se ovde sa kolegama u studiju. Kažu, Marija dođe jednom godišnje u proseku, ali nekako uvek tu nađemo određeni povod. Dr. Marija Ranđelović je, osim što je autor svih ovih izdanja i još nekih drugih, i direktor Narodnog univerziteta u Nišu. Koliko je značajna ova ustanova, reći će nam upravo Marija na samom početku ovog današnjeg razgovora. Evo, Marija, da nam to bude uvertira. Koliko je to zvanje direktora Narodnog univerziteta bilo izazov, koliko je bilo podsticaj da doprineseš ovom društvu u smislu obrazovanja, u smislu edukacije, u smislu usmeravanja ljudi i davanja, bukvalno rečeno, tim ljudima instrument, dati im instrument u ruke za život, za rad, pa i za nauku u krajnjem smislu. 24 godine sam u obrazovanju i nisam ni shvatala koliko je zapravo obrazovanje složena delatnost. Radila sam u osnovnoj školi, u učeničkom sektoru, studentskom sektoru. Dakle, to pripada formalnom obrazovanju. A onda sam na jedan put vrlo smelo zakoračila u neformalno obrazovanje i prihvatila se funkcije direktora Narodnog univerziteta u Nišu. Moram da priznam, ne bez znanja, ali svakako bez dovoljno, kako bih rekla, ipak informacija koliko je i neformalno obrazovanje danas u svetu važno. Šta znači neformalno obrazovanje? Da pojasnimo gledalcima. Formalno obrazovanje je ono redovno školovanje, najjednostavnije rečeno, dakle, koje počinje od osnovne škole pa recimo do fakulteta, ko se tako opredeli. A neformalno obrazovanje je obrazovanje koje je celoživotno na neki način i zapravo svi mi imamo potrebu da se edukujemo, obrazujemo, stičemo neke veštine, promenimo zanimanje. Dakle, život je prosto nepredvidiv. Mnogo je ljudi koji se sete u nekim ozbiljnim godinama života da imaju potrebu da promene zanimanje. I ja sam potpuno, a naravno nije samo to. Evo, recimo, dve ovako zanimljivosti. Skoro je jedna baka u 70. nekoj godini upisala strani jezik. A juče je, recimo, prva žena upisala kurs za zavarivanje. Dakle, to su baš interesantni da, primjeri. Ta baka je upisala jezik, upisuju naravno i ove računare, dakle informatičke obuke, zato što su joj unuci u inostranstvu, deca su u inostranstvu, unuci zbog te komunikacije, dakle deca, nažalost, neka treća, četvrta generacija već i ne zna srpski jezik dovoljno dobro, ali, naravno, različiti su motivi zašto se neko odlučuje za ovo što kažem što pripada neformalnom obrazovanju. Takođe, kako bih rekla, ljudi završe neke smerove u životu koji su u toj situaciji, u tom trenutku, u tim okolnostima atraktivni, ali vreme, život pokaže da nisu.
I ljudi se prosto prekvalifikuju. Evo sad su vrlo interesantna ta IT zanimanja. Prosto ljudi žele da uče, da napreduju, da probaju sami, da otvore nešto novo. Između ostalog, Narodni univerzitet pruža i neke usluge formalnog obrazovanja, te tako mi imamo neke ugovore sa fakultetima, dakle to jeste formalno obrazovanje. Moram da istaknem da je to Fakultet za kulturu i medije Beograd, da je to Visoka škola socijalnog rada Beograd, da će to verovatno biti, dakle u pregovori smo Visoka škola za medije i komunikacije Beograd, to će se znati u narednih par dana. I u onim, dakle, pregovorima, o čemu smo nas dve i pričale, jeste Akademija Maribor, dakle medijski inženjering. To su sve nova zanimanja koja su vrlo atraktivna, ne samo za ljude koji žive u Nišu, nego i van Niša, s obzirom na to da je Narodni univerzitet vodeća ustanova u oblasti neformalnog obrazovanja, sigurno u ovom regionu, ako ne i šire. Čak član našeg statuta, jedan od bitnih, dakle, kaže obavlja delatnost na teritoriji grada, teritoriji Srbije i van teritorije Srbije. Mi imamo polaznike koji u ovom trenutku ne žive u Srbiji i njihova edukacija se obavlja takođe uz pomoć tehnologija, dakle online se vrši, dakle, provera znanja i tako oni dolaze do svojih sertifikata. Mnogi od njih odu na Maltu, odu u Nemačku, odu u Austriju i tamo na licu mesta vide da im je neophodna struka, odnosno dokaz o nekom završenom profilu. I naravno onda se sete nas. Naši su sertifikati uvaženi, dakle, u čitavoj Evropi. Mi smo članica Evropske asocijacije ustanova neformalnog obrazovanja, tako da kad pođete sa našim sertifikatom u svet, vrlo verovatno ćete naći posao. Da li postoji doba godine koje predstavlja vreme upisa za polaznike? Ne, s tim što moram da kažem da je, eto, sad nemam ni čitavu godinu iskustva, dakle, na poziciji direktora Narodnog univerziteta, ali možda je najmanje polaznika tokom leta, što ćemo probati da promenimo jednom novom idejom. Svakako su to, dakle, pripreme, kako bih rekla, recimo april i maj mesec su vrlo interesantni jer se ljudi spremaju za neke sezonske poslove, a sada je i za sezonske poslove potrebno da imate uverenje, sertifikat, dakle, da li je to hotelijerstvo, ugostiteljstvo, dakle, sa tom manje više da ne zalazimo. Ali tokom leta je možda najmanje. Sve vreme ostalo postoji veliko interesovanje. A da li možemo sada na onako jedan kraći način da napravimo profil svih vaših kurseva? Dobro. Da prosto gledalci znaju šta je ono što vi nudite i što mogu da iskoriste, bez obzira da li su školovani ili ne. Naravno. Mi nudimo više od 200 zanimanja. Tendencija da toga bude još više. Kažu, u svetu postoji 55.000 zanimanja. Eto, to je jedan podatak do kog sam ja došla, naravno, putem ličnog interesovanja. Postoje ovako, dakle, postoje kursevi stranih jezika i to je, ja u ovom trenutku sigurno 12-13 svetskih jezika, od engleskog, kineskog, srpskog jezika za strance, naravno, nemačkog koji je najaktuelniji, najatraktivniji, do, recimo, znakovnog jezika, gde smo sa nekoliko niških ustanova i preduzeća sproveli jednu akciju za pravo učenje znakovnog jezika. To je, dakle, taj jedan segment. Drugi segment su svakako je stručno osposobljavanje i sada tu postoje zanimanja u okviru različitih oblasti, pa recimo ugostiteljske, rekla bih elektrotehničke struke, građevinske struke koja je najaktuelnija. Dakle, to je najaktuelnija struka u ovom trenutku. I recimo postoje ove struke koje su vrlo interesantne danas ženama. To su struke koje se tiču nege, lepote, to su negovateljice, gerontodomaćice. Tu smo mi broj jedan u Srbiji. A što se tiče lepote... To je uvek aktuelno naravno, i za mlade devojke koje mogu da vam se jave. Dabome. To je, dakle, pedikiri, manikiri, frizeri, masaže. Kozmetičari, dakle, sve to. Čak postoji mogućnost, moram da kažem, ali sad ja sve ovo najavljujem, zato što ja ipak mislim da Narodni univerzitet može i da ima tih kapaciteta zapravo da pruži i na neki način usluge formalnog obrazovanja u smislu te administrativno-tehničke podrške određenim fakultetima. Često pričamo ovih dana o mogućnosti gostovanja jednog fakulteta, da tako kažem, kod nas, koji ima na svojim osnovnim studijama smer kozmetolog.
Tako da sve one devojke koje na neki način zavole taj kurs, to zašto se opredeljuju, a imaju srednje obrazovanje takvo da i naravno polože prijemni ispit, nastave i u nekim možda godinama kada su odustale, ipak ima dakle šanse da se vrate formalnom obrazovanju. I to onda znači da zapravo ne postoji uslov za upis na bilo koji kurs, bez obzira da li je polaznik obrazovan ili neobrazovan, jel tako? Ne postoje neki kriterijumi za upis u tom obrazovnom smislu ili za određene ipak postoji nivo? Za određene postoji. Dakle, naravno mora da bude završena osnovna škola, mada kod stranih jezika to nije tako. Dakle, postoje ipak neki uslovi koje mi saopštimo polazniku kada dođe kod nas i moram da kažem da se dobar broj polaznika ne odlučuje samo za jednu obuku, nego nekada spoji dve ili tri obuke i mi naravno tada dajemo potpuni popust zato što dolaze žene koje uče i jezik i obuku za gerontodomaćice ili dolaze, ja sam sad savladala sve te nazive, prosto čovjek mora, nisam to ni znala do sad u životu, ali dolaze pa recimo traže da budu i automehaničari i autodijagnostičari i tako nekoliko tih ovih obuka završe i prosto budu, kako bih rekla, ozbiljni majstori u toj svojoj oblasti. A mi stvarno imamo problem sa nedostatkom radne snage. I ne samo mi, nego čitav svet se negde zasitio, moram tako da kažem, nepopularno je, ali tim fakultetskim nekim diplomama, menadžerskih struka. Zapravo, ono što čujemo svakodnevno u vestima, to jeste tačno i mi, i evo sada vidimo, Zapadna Evropa vapi za radnicima. Posebno građevinske struke i posebno recimo ovoga što se tiče nege i tako. Mislim da ste se povezali, čini mi se, prisjećam se sad jednog od naših razgovora i sa nekim inostranim kompanijama ili univerzitetima. Jest. I ono što je značajno jeste da su to neki nagoveštaji i saradnje koji se mogu materializovati vrlo uspešno u našem gradu. Mi smo pre svega predali projekat koji se tiče Erasmusa i tu je, očekujemo rezultate, to se tiče Dortmunda. A napravili smo kontakt sa Narodnim univerzitetom u Malmeu, koji ja mislim da je vodeći u Evropi. Nisam baš sad sigurna da li je Malme ili Kopenhagen, ali mi smo dakle kontaktirali sa Malmeom i ja očekujem da mi u septembru budemo tamo, a iza toga očekujem da oni dođu kod nas i očekujem da neke programe umeđu vremenu zapravo na nekim programima radimo zajedno, a postoji mogućnost, njihovo interesovanje, da njihovi predavači tokom leta budu u Nišu na Narodnom univerzitetu, evo ja sada kažem to gledalcima, dakle da se informišu na vreme za besplatno učenje švedskog jezika. Za medicinare, evo da kažem tako. Pa kad smo već kod informisanja, da ne propustim do kraja emisije, adresa i neki kontakt, telefon vaše ustanove, da ne zvuči kao reklama, da opet ispunimo onu glavnu misiju, a to je da upoznamo gledaoce sa onim čime se vi bavite, vi lično i vaša ustanova, i da oni koji žele zapravo učine nešto za sebe u ovom trenutku. Mi se nalazimo dakle u samom centru grada, na Trgu Kralja Milana, broj 8. Kod konja. Kod konja, dakle, prosto veliki natpis, nemoguće je ne videti nas. Na prvom i drugom spratu, telefon je 249-279. Možda ću se javiti i ja. Eto, dakle, nas je malo i tako da ta neka baš precizna podela poslova ne postoji. Mi smo ustanova koja nije korisnik budžetskih sredstava, moramo puno da radimo, tržišno poslujemo i eto, to je prosto još jedan od razloga da nam svaki ovaj klijent bude veoma važan. To je zapravo jako bitan podatak da niste korisnik gradskih budžetskih sredstava. Da. Koliko vam je to u početku izazivalo bojazan ili nesigurnost, da tako kažem, u smislu ne vaših kapaciteta i mogućnosti, koje su neosporne, već u smislu odgovornosti koju imate prema zaposlenima. To onda znači da ste vi apsolutno u obavezi da svakog meseca obezbedite primanja za svakog zaposlenog i za sebe, manje više, tu je odgovornost mnogo manja. Tako je. I da se vratim na početak, koliko je to možda osujećivalo sav vaš entuzijazam i veru u uspeh? Ili nije uopšte? Ali sve ste pogodili. Ali potpuno ste sve pogodili. Dakle, ja sam došla iz formalnog obrazovanja, iz budžetske ustanove, gde se o tome nije razmišljalo nikada. Dakle, o plati, o uopšte materijalnim troškovima. To je nešto što se podrazumevalo da će stići.
došla sam u ustanovu koja je potpuno samostalna u tom smislu, dakle, gde ja imam obavezu da na 15 dana isplaćujem platu. I to je za mene zaista ovako bilo u početku veoma stresno. I sada je, naravno, kako prolazi godina, da kažem prva godina nekog mog direktorovanja, naravno da prosto sam sve sigurnija i prosto sam, nemam više taj strah u smislu da li ću ja to moći. Naravno, niko od nas neće znati kakve će biti tržišne uslovi. Ne možemo mi, to naravno ni veliki stručnjaci ne mogu da kažu, ekonomisti. Ali mislim da ću ja ovaj mandat uraditi onako kvalitetno kako mi je sa poverenjem dat od grada, jednako kako sam to radila i kada mi je Republika poverila mandat, i da prosto će stvarno Narodni univerzitet očuvati tu jednu i unaprediti sigurno tu poziciju koju ima, da kažem, sada u neformalnom obrazovanju, s obzirom na to da stvarno osluškujem i, kako bih rekla, baš se bavim tom problematikom. Dakle, nisam površna u smislu da mene interesuje. Zaista me interesuje što se dešava i u svetu, što se dešava i kod nas. U kontaktu sam sa ministarstvom. Ministar Čačević je nagovestio da će sledeća godina biti godina obrazovanja odraslih. Mislim da i uz pomoć svojih saradnika, da kažem, koji su tamo 20 i više godina, to su sve ljudi koji su najčešće isključivo radili samo na univerzitetu, nesebično dobijam, da kažem, prosto ta znanja koja su mi neophodna da ustanova egzistira, pa ako može i napreduje. Dobro, ali da ne budemo preterano skromni, vi ste već dosta toga učinili od dolaska na tu poziciju i sama činjenica koju ste istakli da i zaposleni koji tu rade godinama ili decenijama jesu posvećeni svom poslu, ali je to jako značajna karika u lancu vašeg uspeha da imate na koga da se oslonite i da su to ljudi sa kojima vaša ekipa funkcioniše kao jedna mala porodica. I to ste više puta istakli. Jeste, zato što prosto, ja kažem, ja sam došla iz druge sfere, isto je obrazovanje, ali veoma se razlikuje. Dakle, u školi je učenik koji ima nadzor roditelja, koji ima prosto drugačija vrsta učenja. Ovo su odrasli ljudi koji su motivisani, nemotivisani, motivisani da krenu, na pola obuke stanu. Dakle, ne zove se džabe to univerzitet trećeg doba. Dakle, to treće doba je zaista, prosto ga, evo vi kao psiholozi bolje znate, ali puno puta dođu kod mene i kažu, direktorka, osipala se grupa. Dakle, nisu svi nastavili koji su krenuli. Dakle, teško je u tim godinama života odlučiti se za novo zanimanje. Teško je započeti život, da kažem, iz početka na neki način. Prosto je i tu treba, kako bih rekla, mnogo tih osobina, snage, hrabrosti, da vi kao majka, recimo u 50. godini života sa dvoje, troje odrasle dece, kažete, sad krećem iz početka i evo neću više raditi u trgovini, sad ću raditi, ne znam, bit ću gerontodomaćica. Dakle, a prosto su takve sudbine i takve su. I onda, naravno, da mi onako i većamo i pričamo i kako i šta. Dakle, mi edukujemo u ovom trenutku i nacionalne manjine i migrante. Dakle, sarađujemo sa IOM-om, sarađujemo sa HELP-om. Dakle, radimo edukaciju i ljudi koji su lišeni slobode, prosto su u zatvorima. Dakle, mi radimo zaista sa širokim strukturama, dakle, sa različitom populacijom. Radimo sa decom, jer su i deca polaznici, recimo, kurseva stranih jezika. Dakle, stvarno je to složeno, nije, ali istovremeno ono što smo opravo rekli, potpuno izazovno. Da, naročito sad sa ovim podatkom da su to različite starosne grupe i prosto toliko je izazova i obaveza i odgovornosti bar zbog toga što su tu i deca. I to želim da kažem, sad sam vas prekinula, ali želim da se i to zna. Mislim da je to za ponos našem gradu. Mi u ovom trenutku radimo ili ćemo raditi obuku u skoro 40 gradova u Srbiji. Dakle, od Bujanovca od Gračanice do Subotice. Na koji način? Tako što mi, recimo, učestvujemo na tenderima Nacionalne službe za zapošljavanje, koje raspisuju određene tendere u oblasti obrazovanja. I vrlo smo odgovorni, čak smo u konzorcijumu sa nekim drugim kućama, dobijemo te tendere i radimo edukaciju.
I putujete, jel tako? Putuju naši, kako bih rekla, naši zaposleni, ali i angažujemo dakle, honorarne saradnike upravo tamo u tim mestima gde radimo obuku. Mislim da ćemo raditi neke projekte, dakle, bit ćemo partneri dakle, u nekim projektima našem gradu, da kažem, za neke važne kuće u edukaciji, pre svega ljudi romske nacionalne manjine. I tako, mislim da ćemo uspešno završiti godinu. A to onda zapravo predstavlja i podrazumeva širenje vaše mreže, vaših delatnosti. Ja sam zatekla to dosta dobru mrežu. Zatekla sam dobru mrežu s tim što mislim da to može da bude, kako bih rekla, bolje. I u ovom trenutku radimo sa IOM-om, dakle to je ta internacionalna organizacija za migrante. Radimo Bosilegrad, radimo Vranje, Bujanovac, dakle edukaciju migranata. I tu naravno ima problema zato što su migranti u prolazu. Prosto vi započete edukaciju, ali oni odu. Dakle, ima posla i naravno puno, malo nas je, ja tu uvek kažem, ima dovoljno posla da može da se radi i više. Ali ne možemo da kažem da pokrijemo u ovom trenutku. Treba razmišljati, naravno, u budućnosti možda i o širenju stvarno ustanova. To lepo zvuči. Pa mislim, ja sam zavolila Narodni univerzitet. Gotovo. To je najjača motivacija. Pa i gotovo. I to je pola garancije ili više od pola garancije za vaš uspeh. Priznajem to. Tako sam, ajde da ne pominjem bivšu ustanovu, jer sam tako volila svoju bivšu ustanovu. I stvarno mislim da je to pola uspeha. Da vi... Zapravo, to se prepoznaje po tome kad odete kući i naravno, kad bi trebalo se baviti nekim drugim stvarima, vama još nešto bude u glavi s posla, pa da li to može ovako, onako. Dakle, ima puno toga što ćemo tek da pričamo i mislim da ćemo uspjeti. Sada prelazimo na drugu etapu ovog razgovora i kao što to uvek kažem u emisiji u interesantnoj priči, vreme brzo prođe. Tako je i ovog puta. Možda, Marija, da napravimo sada kraću pauzu za EPP blok pre nego što krenemo sa drugom etapom, pa predstavimo i ono što predstavlja lično stvaralaštvo moje gošće Marije Ranđelović. Ostanite sa nama. I lepo je kad dve žene u pauzi koja traje minut ili dva dođu do ideje koju odmah realizuju. Ako mi zamere kolege iz režije, Marija, vi ste krivi. Odlučile smo da za jednu gledateljku omogućimo pohađanje kursa upravo iz one nege i lepote za koju sam ja na početku bila najviše zainteresovana. Da. 018-415-0703. Za jednu gledateljku, kao što rekoh, Marija, šta podrazumeva ovo što mi sada nudimo? U ličnom izboru, dakle, to je nešto iz oblasti nege i lepote. Pedikir, manikir, frizer, dakle, šta se bude gledateljka odlučila? Obuka koja će krenuti onda kada... Krene grupa. Krene grupa. Brzo kreću grupe. Dakle, tih, da kažem, grupa za ova zanimanja zaista ima. To je veliko interesovanje. Kao što muškarce interesuje građevina, tako žene interesuje upravo ova oblast. Dajemo popust? Dajemo besplatno. Ceo kurs besplatan? Ceo kurs. Ovo je život preko reda. Idemo preko reda. Ovo nije bilo dorečeno u vreme EPP-a. Dajemo. I ja sada iznenađena. Čujem već da telefon zvoni, da vidim da li imamo već nekog na vezi. Nema. 018-415-0703. Jedan poklon za gledateljku koja želi da pohađa kurs, odnosno obuku iz oblasti nege i lepote na našem Narodnom univerzitetu, dakle, ustanovi u Nišu, čiji direktor je danas vaš i moj gost. Šahmat nasilju je poslednji naslov koji je objavljen. Jednom prilikom, ne sećam se ko je bio gost u ovoj emisiji, znam da je bilo više knjiga izdatih od strane tog gosta kao autora i kada sam pitala koju knjigu simpatišete, koju knjigu izdvajate od ostalih, naišla sam na odgovor, to je kao kad imate više dece pa me vi sada pitate koje dete najviše voliš. Što u suštini
verujem da ima logike. Ja nemam ovog iskustva autorskog i izdavačkog, ali pitanje za vas je isto. Da li postoji izdanje koje vam je najdraže? Upamtite pitanje, pa samo da ispoštujemo gledateljku. Pretpostavljam gledateljku. Dobar dan. Dobar dan. Predstavite nam se. Nataša Karadžinska. Ime? Nataša. Nataša, dobrodošli u emisiju Život preko reda. Pretpostavljam da se javljate zbog nagrade koju delimo. Vi ste zainteresovani za kurs na Narodnom univerzitetu. Jeste. U redu. Samim ovim javljanjem vi ostvarujete ovo pravo i dobit ćete nagradu. Da li možda imate pitanje za moju gledateljku? Samo mogu da je poželim puno uspeha u karijeri i hvala joj što mi je omogućila ovaj kurs za negu i lepotu. Hvala. Hvala vama na javljanju. Ostavite podatke kolegama iz režije i neka vam je sa srećom i uspehom obuka koju ćete pohađati na Narodnom univerzitetu. Da, možda i promena zanimanja, nikad se ne zna. A zapravo su ti neki preokreti u životu vrlo interesantni, koliko god u datom trenutku delovalo sve teško ili bez nade. Ali neka to bude priča kojom ćemo zaokružiti današnje druženje. Dakle, vaše omiljeno postoji izdanje. Ne, postoji. Dakle, ja zaista imam omiljenu knjigu, to je Slobodno vreme. Zato što sam ja sa tom knjigom zapravo ušla u svet, da kažem, stvaraoca i sa njom doživjela veoma veliki uspeh. I sa tom knjigom sam ja gostovala u više od 100 opština u Srbiji. Zato je ona meni mnogo važna. I još gostujem. Pre 10 godina je ta knjiga izašla. To je drugo izdanje koje je u vašim rukama. Ima prostora i za treće, samo što ja nemam vremena. Ona nije prva, ali sam ja sa njom doživjela veoma veliki uspeh i ušla u taj svet. Obezbedila mi je neki ulaz. Ta crna knjiga koju tako ja zovem, namerno je crna, dakle o medijima. Obrazovna politika i medijska pismenost. Jeste, to je moj doktorat. Naravno, preuređen. Ona mi je s druge strane važna zato što me prosto na neki način predstavila akademskoj zajednici i zaista mi je obezbedila neko mesto. E sad, i sve druge knjige, naravno, o svakoj bi mogla da kažem po nešto zašto mi je veoma važna. Šahmat je veoma važan, prvo je u potpunosti ilustrovan. Drugo, radila je naša kuća NKC sa Fakultetom umetnosti u Nišu. Vidjet ćete, to su divne ilustracije i ona je bila u najužem izboru prošle godine za izbor dečje knjige godine na Beogradskom sajmu koji je međunarodni. Dakle, to podrazumeva možda prve tri knjige. Tome se ja svakako nisam nadala. Ali sa druge strane, recimo, nisam donela Triješkovu sa kojom sam gostala u Ruskom domu u Beogradu. Dakle, svaka mi je nešto... Šta je to? Knjiga o prvoj ženi kosmonautu, da. To je isto ilustrovana. To su dve knjige za decu koje sam prosto deci namenila, mada su se i odraslima dopala. Sa njom sam imala veliku promociju u Ruskom domu u Beogradu. Bio je pun. Dakle, svi su mi rekli, Bože, dragi, ideš za Beograd, Nišlika si, nećeš imati publiku, bit ćeš u praznoj sali. Ne, bilo je potpuno drugačije. Dakle, sad sam se ovako malo dajem sebi za pravo, ali onako svi smo strepili da li će biti ljudi, da li će biti publike na značajnom je mestu. I u 5-6 nigde nikog nema. U 6 je već bilo puno. I to je zaista ovako, da kažem, prosto svakom čoveku koji je iz provincije, kao i ja, to je veoma značajno. To su sve jako značajne reference. Veoma. One ohrabruju čoveka. Pre svega, dakle, stvaraju vam samopouzdanje, ohrabruju vas da budete svesni da i onda kad vam možda ne ide sve lako od ruke, vi zapravo posjedujete, neću da kažem talenat, ali neku veštinu, neku, kako bih rekla, sigurnost da ćete, eto, imati čime da se bavite. Ja sam akreditovani predavač, dakle, ZUOV-a, Zavoda za unapređenje obrazovanja i to radim dugi niz godina. Imam tu akreditaciju od 2021. godine i sasvim sam sigurna da ako sam zdrava, to ću raditi u penziji. Dakle, to su mnogo važne stvari da vi spoznate da prosto uvek imate čime da se bavite. A inače, to slobodno vreme, ja sam se dugi niz godina bavila slobodnim vremenom dece i omladine, kad je to ljudima bilo čudno. Jer svi su se bavili školskom pedagogijom, porodičnom pedagogijom i sad se neko bavi tu pedagogijom slobodnog vremena. A to je baš danas aktuelno? Pa danas, sve sam pisala pre 10 godina.
Baš pre 10 godina sam pa to pisala. Pa da, ali svakako vaši rezultati jesu značajni u smislu predikcije ili da, u smislu određenih, da kažem, nastojanja da se u tom smislu reaguje da. Institucionalno. Pre 10 godina se zaista slobodnim vremenom bavila samo jedna, da kažem, jedna profesorka u Beogradu, ali sa aspekta turizma, sa aspekta obrazovanja ne. A to slobodno vreme je, kako bih rekla, značajan fenomen kod dece i mladih i zapravo je u tom trenutku bilo potpuno nepokriveno. Svi incidenti koje mi smatramo nasiljem se zapravo dešavaju u slobodno vreme. Nek to bude i mali odmor u školi, a to je na neki način slobodno vreme. I vrlo interesantno kada pitate decu za sadržaj njihovog slobodnog vremena, šta će vam oni reći i koliko ga zapravo imaju. Podaci govore da smo mi civilizacija slobodnog vremena, civilizacija medija i civilizacija dosade. A to je zato što mi zapravo i mi odrasli ne znamo da upotpunimo svoje slobodno vreme. I puno puta biramo sadržaje koji nisu ni razonoda, nisu ni zabava, nisu ni učenje, nisu ni odmor. Prosto su to neki sadržaje koji su nametnuti sa strane, moram da kažem, i od strane medija. Mada kad kažem medija, ljudi misle na televiziju, recimo. Ne, današnji možda najaktuelniji medij je, naravno, telefon, internet. I ranije kad sam ja na tim svojim predavanjima govorila roditeljima, stavite računar u neku prometnu sobu kako biste koliko toliko mogli da vidite šta vaše dete prati putem interneta. Danas je potpuno bespredmetno jer svaki telefon ima svoj pristup internetu i dete može i kad je u svojoj sobi za spavanje i kad mislite da spava, da ono zapravo bude potencijalna žrtva ili potencijalni nasilnik. Dakle, ne postoji ta, kako bih rekla, sve manje možemo da budemo sigurni da možemo da budemo nadzori, da imamo uvid u to što možda deca rade. Zato nam je čudno kada nam neko kaže desilo se to i to, onda kažemo pa nije moguće da to moje dete radi. Ovaj naslov je najinteresantniji, najprovokativniji, šah, mat, nasilju. Da. Da li je moguće matirati nasilje u današnje vreme? Šta pokazuju Nijedna vaša istraživanja? Nijedna od tih knjiga nije sama za sebe. Moram da kažem da je svaka proizašla iz one prethodne. Dakle, iz slobodnog vremena su proizašli mediji. Jer mediji su danas najsnažnija vaspitna sila. Snažnija od roditelja, snažnija od škole. Dakle, tako su... Kada sam pitala decu u okviru istraživanja koliko imate slobodnog vremena, govorili su o 10 do 13 sati. Kako provodite svoje slobodno vreme? Najveći broj procenat je bio uz medije. I sad, naravno, postoji tamo ta podela kako i uz koje medije. I onda sam ja shvatila da zapravo današnjoj deci iz tih odgovora nedostaje nešto što se zove hobi. Zapravo, zašto deca biraju takve sadržaje u slobodno vreme? Zašto njihovo slobodno vreme nije upotpunjeno nekim hobijem? Ili, ako imaju hobi, to je veoma mali broj dece i puno puta taj hobi bude izbor njihovih roditelja, a ne njihov lični. I zato deca krenu na košarku, odustanu. Krenu na tenis, odustanu. Krenu na jezike, odustanu. Znači, nisu to neki, da kažem, lični motivi. I onda sam zapravo došla na ideju da napišem jednu knjigu za decu, a i za odrasle. Ta knjiga ima u onom drugom delu, vidjet ćete, za tate i mame, nastavnike, učitelje na nekim tamo posljednjih stranica. Zapravo da probamo da to nasilje kojim je upotpunjeno slobodno vreme zapravo nekako matiramo nekim od hobija. I prva je ideja bila hobijem protiv nasilja, da se knjiga zove Hobijem protiv nasilja. Pa sam onda nešto umeđu vremenu odustala i dopalo mi se to šah, mat, nasilju. Šah kao najstarija civilizacijska igra koja je misaona pre svega, koja zahteva logičko razmišljenje, koja je, kako bih rekla, igra koja zahteva od onih koji igraju da promišljaju, da donose odluke u nekim svojim potezima, da snose odgovornost za neke svoje poteze. Dakle, da zapravo mi možemo da na potpuno drugačiji način, eto, putem jedne table rešavamo neku situaciju gde bi se deca najradije potukla. Ali... Da, ali baš ovde i zadnje stranice jesu posvećene šahu. Cela knjiga je posvećena šahu. U jednom jako interesantnom kontekstu od toga šta je šah, pa do značaja izgradnje i razvoja veštine igranja šaha. Uči se matematika, uči se
Uči se na kraju krajeva geometrija, uči se abeceda, uči se... Razvija se inteligencija. Razvija se inteligencija na prvom mestu. Naravno, postoje zanimljivosti o šahu. Ko je volao da igra šah? Zašto su šah igrale i vojskovođe, i političari, i književnici, i umetnici? Dakle, šah je stvarno jedna igra koja je opstala kroz sve moguće civilizacije. Da li je svako izdanje podrazumevalo i to da morate da odradite istraživanje ili prosto to nije uzročno-posledični tok i neka izdanja se mogu stvarati i bez takve akcije. Ali ova izdanja koja podrazumevaju istraživanje, koliko je bilo teško, ako jeste uopšte bilo teško uz svu motivaciju koju vi imate, pitanje težine može da bude i neprimereno, ali odabrati problematiku, stati iza problematike, očekivati rezultate koji će na izvestan način potkrepiti početne pretpostavke. Obično svi krećemo od nekih pretpostavki kad radimo naučno istraživanje za koje očekujemo da će biti potvrđene, ali i kad se desi da budu odbačene, to nije neuspeh, nego prosto opet jedno saznanje koje će biti značajan doprinos nauci. Koliko tu inovativnosti mora da pokaže jedan autor? Koje su to teme u čijem dijapazonu od do se vi krećete? Ja sam nekako čovek koji se prvenstveno bavi pedagogijom, odnosno obrazovanjem i vaspitanjem, sada sve više vaspitanjem. I to jesu, da kažem, to je oblast u kojoj se ja krećem, s tim što se naše zanimanje promenilo. 1996. godine, kad sam ja počela da radim, ljudi koji su radili obrazovanje su bili metodičari, nastavnici, pedagozi na izvestan način. Danas su oni i koordinatori i programeri. Prosto se obrazovanje promenilo za tih 20 godina toliko brzo. I kada sam na tim seminarima gde sam u komunikaciji sa, da kažem, prosvetarima, ja ih uvijek pitam koje godine idete u penziju. Naravno, to su uglavnom mladi ljudi koji imaju 5-6 godina staža. I onda oni krenu da računaju za 40 godina ide u penziju. Pazite, to je recimo 2059. godine. Najveći broj ljudi u toj mojoj publici, da kažem, mada to su sve škole u Srbiji, idu u penziju posle 2050. godine. Dakle, šta hoću da kažem? Kakva su naša očekivanja? Šta će biti 2050. godine? Kako će se učiti? Iz kakvih udžbenika? Kakvih učionica? Dakle, prosto da se menja brže od medicine. Moram to da tehnologija je učinila svoje. Tako da ja, kada se... Ovo što ste me pitali, kako biram te svoje teme, ako sam dobro razumela, ja ih biram tako da one zaista, kako bih rekla, imaju opravdanje i trajanje bar narednih 10-15 godina. Slobodno vreme živi i sada. Mediji će tek živeti. Zašto? Zato što ne postoji futuristička pedagogija bez medija. Šta hoću da vam kažem? Kad sam malo pre rekla koje godine idete u penziju, da li će u toj učionici biti tabla ili će biti TV? Možda neće biti ni TV. Dakle, da li će biti računari? Kakvi računari? Pa mislim, računare pre 5 godina, sad su tableti. I hoće li biti udžbenika? Pa verovatno neće. Ali verovatno neće. Evo, neće biti dnevnika. Da. Biće elektronskog dnevnika. Dakle, koliko mi to kao prosvetni radnici moramo, ja sve ježimo, onako moramo budemo spremni da zapravo pratimo te... A ne govorimo uopšte o promeni dece, odnosa prema društva prema školi, odnosa roditelja prema školi. Nikada veći animozitet između nastavnika i roditelja nije bio nego danas. To istraživanje pokazuju. Uvijek je postojalo... Saradnja, timski. Poštovanje. Da. Dakle, to danas manjka. Kako će to izgledati u budućnosti? Da li će uopšte komunicirati roditelji i nastavnici? A to je interesantna tema za istraživanje. Pa naravno jeste, ali to je toliki... To je onako futur. Dakle, koliko zapravo mi sada možemo... Dakle, u ovom trenutku je izvesno da futuristička pedagogija ne može bez medija. To je potpuno... Kada sam ja to pisala pred par godina, isto je bilo kao... Šta sa to? Mislim, daj da vidimo u ovom trenutku šta ćemo, kako ćemo. Ali evo, pokazuje se da zapravo su mediji
glavni izvor informacija učenja svakog deteta? Sada, da. Sada, apsolutno. Dakle, to je sasvim sigurno. Zato je ta knjiga crna. Ja sam pobornik medija. Ja sam pobornik medija. Dakle, ja stvarno mislim da nema budućnosti bez medija. I onda, kada god pričate, evo to ću završiti, vjerojatno sam probila svaki termin. Ne, kada imamo još 10 minuta, odlično, sve je uvremenjeno. Dobro. Kad god se priča o medijima, uglavnom se govori o negativnoj strani medija. A zapravo ne o njih, o prednosti medija, o značaju medija. Mediji su toliko važni za karijeru svakog od nas ponaosob. Pa svako od nas mora biti iskren da kaže koliko zapravo ulože koliko zapravo upravlja svojom reputacijom putem medija. Pa mi svi koristimo Facebook, svi koristimo Instagram, dakle društvene mreže. Zašto? Pa da bi negde upravljali svojom reputacijom u okviru, da kažem, nekog društva, nekog sveta koji je tu prisutan. Dakle, i mi odrasli, a kamoli deca. Deca potpuno, ali naravno, ne mogu sama, nisu dovoljno vešta, nisu ni odrasli, deca posebno nisu vešta da odaberu sadržaj, da plasiraju sadržaj, što je mnogo važnije. Dakle, veoma veliki broj dece doživljava digitalno nasilje zato što ne zna koji sadržaj treba da pusti u medije. I postanu žrtve, dakle, raznih predatora, pre svega kada govorimo o digitalnom nasilju. A knjiga je baš zato crna, zato što niko... Ja sam spremna za nekih možda godinu i po dana da pročitam belu knjigu koja će onako govoriti samo o prednostima medija. Nema obrazovanja futurističkog bez medija. Dakle, nema bez partnerstva nema. Dakle, baš bez partnerstva nema. Prosto svaka televizijska kuća će morati da misli o angažovanju nekog pedagoga za te obrazovne programe, za pristup tim mladim ljudima. Verovatno će to i mnoge velike kuće u svetu tako činiti. I onda, može li se zapravo rezimirati na sledeći način? Ko su zapravo ciljna grupa? Koji su to profili? Kome namenjujete svoje izdanje? Ili se to ne može generalizovati s obzirom na raznovrsnost tema koje obrađujete? Ili tu ciljnu grupu stvarate za svako izdanje ponaosob? Na koji način razmišljate kad... To vam je savršeno pitanje. Zato što ja pođem sa jednom idejom i kad proizvod bude gotov i bude plasiran, da kažem, prosto... shvatim da sam se obratila čitavom društvu. Šahmat nasilju je jednako... Čak mislim da deca ne bi mogla sama da je čitaju bez učitelja, bez roditelja, bez nastavnika. Da li bi potpuno... Ali zato mislim da će se svaki roditelj zamisliti. Zato što tu imate mnogo podnaslova gde, recimo, ja svesno kažem, učiteljica je važna podrška u životu. Zato što znam da veliki broj roditelja možda u puno situacija koje se tiču njegovog deteta i ne konsultuju učiteljicu. Jeste vi bili nekad u ulozi učiteljice? Kako ne, 15 godina. Eto, ja taj podatak nisam znala, nego prosto iz priče 14-15 godina sam to radila. Vidim na koji način govorite o značaju. Da, onda recimo pod naslov jedan kaže kad zavist u školi izmakne kontroli. Da li smo mi svesni, zapravo, ja se uvek vratim Andriću. Da li mi smo skloni tome da mislimo da je najljepši period života detinjstvo i jeste. Postoji ona pesma od... Ali zaboravljamo da detinjstvo takođe ima svoje neke i dileme i traume koje mi kao odrasli ljudi tako zaboravimo. I čini nam se da je to nevažno, a zapravo bude puno puta presudno za razne stvari u životu. Zato ja kada pišem, ja pišem za decu i ilustratori to prezentuju, dakle, likovno za decu, ali poruke koje, dakle, pošaljem puno puta se tiču odrasli. Puno puta se tiču odrasli. I zato je, zato ne mogu da kažem baš kome namenjujem, ali svakako moja, da kažem, publika na neki način ili korisnici ili jesu moje kolege. I njima sam
iskreno najposvećenija i sve to što radim, dakle ti seminari, stručna literatura, pa i knjige za decu, negde imam za cilj da im budem od pomoći, dakle u neposrednom pedagoškom radu, da oni to koriste u školi. I da naravno, kako bih rekla, im pomognem ovako kroz ovu stručnu literaturu, kroz eventualno neke probleme sa kojima se suočavaju u praksi, kao što je pitanje nasilja, kao što je pitanje institucijskog odnosa, dakle, vaspitno-obrazovnih ustanova i centara za socijalni rad. To je ova knjiga koja je među poslednjima izašla, gde je zapravo bila grupa autora. Ili to pedagoško mišljenje, metodološka kultura, zapravo, koju nisam donela, koja je isto važna knjiga, koja je nastala onda kada su izašle nove đačke knjižice. I kada je zapravo, toga se sećate i vi, verovatno, kada je trebalo na kraju školske godine dati neko mišljenje o detetu, pa su se učitelji dovijali, pa su crtali cvetiće, pa su... Sećate toga? Da. Da li je to zapravo... I opisne ocene i sve ono sa čime smo se susreli. Da li je to pedagoško mišljenje? Dakle, to nije pedagoško mišljenje. Znate? Da. Kada je to bilo... Čak i za deteta simbolika bude diskutabilna i za roditelje. Šta je to? Pa su onda, naravno, pošto je tu bila puna administracije, pa se prepisivalo, pa se davalo nekada identično mišljenje za više dece i tako. I onda sam, naravno, radila tu knjigu i nisam je dovoljno promovisala. Tek ću joj se vratiti kroz neke buduće godine kada ne budem bila zaokupljena Narodnim univerzitetom. I kad osetite da je pravi moment da, za to. Da. Na samom kraju ja pozdravljam ljubazne dame iz kozmetičkog studija Miracle u Nišu, Trg kralja Aleksandra, broj 2, 7. Sprat, telefon 018-42-51-580. I uvek na kraju ove emisije uzmem jedan od njihovih flajera, otvorim i podsjetim se nečega što treba da vam predložim, naročito u ovo doba kada je pred nama leto i kad treba da učinimo nešto za sebe, svoju kožu i svoj izgled generalno. A generalno, ovaj kozmetički studio nudi profesionalno šminkanje, vrhunsku negu lica i tela, manikir, pedikir, masaže, najmodernije frizure i negu kose. Ja se s vremena na vreme, pored promene frizure, odlučim i za neke interesantne kozmetičke tretmane. Onaj koji izdvajam iz cele palete jeste Mezopen, ali s obzirom da je paleta jako široka, obimna i raznovrsna, posetite ih i učinite nešto za sebe. Miracle kozmetički studio u Nišu, od srca moja preporuka. A kada je reč o vrhunskoj negi lica i tela, malo čas se dotakle moja gošća i ja u ovoj emisiji, pa smo podelile jednu nagradu dragoj gledateljki Nataši, koji se ovom prilikom zahvaljujem. Zahvaljujem se vama, Marija, na gostovanju. Bilo je dovoljno sadržajno da podstakne naše gledalce da, ukoliko su kojim slučajem u ovom trenutku na nekoj raskrsnici života, možda mogu da se jave vama na adresi Trg kralja Milana u Nišu, u Narodni univerzitet, i da učine nešto za sebe. Kao što rekoh, te životne raskrsnice su mnogo puta nešto značajno i pozitivno, koliko god nam drugačije izgledalo. Ja vama, Marija, želim puno uspeha u daljem radu. Dobro ste krenuli i jedna priča koja puno obećava, što vam nalaže i obavezu i odgovornost. Velika je to obaveza i velika odgovornost. Hvala vam na ovoj emisiji, na prilici da zapravo predstavim Narodni univerzitet. Izuzev, dakle, građana Niša koje ste pozvali, dajem sebi za pravo da pozovem i ustanove, javna preduzeća, privatna preduzeća, da svi oni koji imaju potrebu za stručnim osposobljavanjem svojih zaposlenih se jave, eto, nama. I usavršavanjem. I usavršavanjem. Hvala još jednom, gledali ste Život preko reda i verujem da možete da izvučete neku pouku, odnosno nešto korisno što ćete implementirati u svom životu. Vidimo se za 7 dana. Prijetno.